Kako je danas očajno vrijeme, ljudi moji, vi toga niste svjesni. Cijeli dan keša, cijeli dan tumor neki. Bože, sad ću ja doslovno za zaplaka. Doslovno za zaplakat. E sad, ovako, šta mi večeras radimo? Ja u životu ima mali broj ljubimaca, ali da sam baš imao u kući imao sam jednu papigu. Ta papiga je znala samo prvo slovo abecede i to na 70 decibela. E pa sad, danas ćemo eto, iz pizdarije idemo napraviti da ćemo, jer jebi ga ne znam šta ću snimat. Danas ćemo čuvat kera, imat ćemo kera, pasa ćemo imat. E sad ovako, odmah da najavim, znači radi na nekom planu, da se više maknemo iz ove stolice, ali više malo koji gleda sve što se događa u ovoj stolici, malo koga to zanima, pa gledam da nabavim. Stjepan Ursa mi se jutros javlja i jer sam ga pitao za mikrofon. Uglavnom on je mikrofon kao što se nakači na robu i to, tako da eto. Ursa mi je predložio neki, pa ćemo vidjeti koji bi mikrofon. Da, mislim koje ćemo tipove videa snimat, sad što to bi izlajna kuhinja, treniz i tako dalje, vidit ćemo. Ali evo da mi ne duljimo, tu je naš ker. Evo sad, kako ću mi nazvati našega kera? Ulazimo u igru. Gdje se keru, jel ti mogu tak neko... Dobro je, brate, okani se toga. Ovo je, brate, Roxin pas. Ovoga ćemo, brate, nazvat Roxa. Za vas koji nemate pojma, znači Roxa, youtuber, imate ga u opisu. Ako uđete na prvu stranicu moga YouTube kanala, imate Roxu kao predloženoga. I ja i Roxa odlučimo, ajde da se napokon uživo upoznamo i to, pošto je čovjek vamo blizu mene. I izađemo na kavu i čovjek dovede pasa. Taj pas je retardiraniji od ovog vamo pasa. Zašto? Zato što je brat izvrnja betonski pitar, gurnja stol, izlja cijelu vodu po podu, izvalja se po podu. I nakon toga, jesmo li ga pustili 3 sekunde sa onoga, kak se vrak zove, povodca, opali ga auto. Naši, brate. Tebe, brate, zovemo Roxa. Ti se, ovaj pas vamo zove Roxa. Jel se slažeš, brate? Slažem se. Čekaj, slažeš se, li tako slažeš? Slažeš, jel? Slažeš? Dobro, slažeš se. Da. Okej. Gledajte vi sad koliko je pas retardiran, znači ja sam isprobao, čovjek šta evo mjesec. Ko je ovo kurac? Ovo je kad pustiš Roxu. Evo majko, Roxa nas provodu. Dobro je, brate, smiri se. To je za druge sajtove. Dobro. Šta još ima neki vam mini igre i ima neku mačku vamo. To mi imamo reći ne triba. Ovo je Roxin pas u kafiću kad si izla voda napod, brate. Ne znam, mislim da imam čak negdje snimku, ali ajde nećemo postavljati. Ali, brate, mile, ništa, to je bilo to, nema uopće znači, stvarno niste znao šta ću snimati, ja sam nešto snimat, pa eto, to je bilo to, hvala što ste potrošili 5 minuta svog vremena na ovoj kanale. Ništa, ljudi moji, bok, vidimo se u idućem videu.